Nisam znao, čoveče, šta paprika, šta ovo, kako izgleda lišće od paprike. Nisam znao, nemam pojma, znam papriku ovako. I ja upadnem, čoveče, trimerom i pokosim je svu papriku. Da se na greškama uči, najbolje potvrđuje priča ovog bračnog para. Pre 5 godina napustili su Obrenovac i doselili se u selo Donji Mušić, nedaleko od Mionice. Početak nije bio nimalo lak, ali ih je svaka greška naučila nečemu novom. Danas vas vodim da upoznate njihovu priču i vidite kako izgleda život koji su izabrali. Kako kreće vaša priča i odakle kreće? Naša priča o dolasku ovde na selo. Da. Pa kreće od početka korone, 2020. godine. Počeli smo da dolazimo vikendom. Imali smo ideju i pre toga, godinu dana, da sredimo kuću ovde. Međutim, bila je u očajnom stanju, baka je umrla 13 godina pre toga, niko nije živeo ovde. I onako je izgledalo poprilično jadno i skoro pa nemoguće za srediti. Mislim, nismo imali finansije za početak. Onda smo krenuli da dolazimo vikendom. I pošto je moj suprug majstor, počeo da sređuje jedno po jedno. Tako smo vikendom dolazili, petkom, subotom, pa se vratimo kući, pošto smo iz Obrenovca, 50 km odavde i obdance ostanemo. Ujutru dođemo, uveče se vratimo. I eto, tako je krenulo. Kakve su reakcije komšija, rodbine? Pošto je ovo moja majčevina, oni su mene znali ovde. Međutim, pošto sam dolazila kao dete, već nisu znali da li sam ja baš, da li sam došla da budem ovde, da li sam tačna, što bi oni rekli. Malo su bili podozrivi. Posmatrali su, u stvari, ajde, recimo, posmatrali su. Šta mi to nameravamo, šta se dešava, da li su. U suštini nismo videli ništa loše. Dobre su bile reakcije rodbine, da, uglavnom su nam govorili da nismo baš normalni. Šta ćete tamo? A prva prilika kada sam ja saopštio, recimo šta je bilo interesantno jako, kad sam saopštio nekima iz tog poslovnog kruga s kojima sam sarađivao, kad sam saopštio da idem na selo, kaže, šta kažeš? Pa naš na selo i to idem i to, i neću više raditi. Pa kaže, jesi ti lud, bre? Pa čekaj, ili imamo ovo na Zvezdari, ono tamo na Voždovcu, Zlatibor, ovo, ono. Pa ne, vidjet ću, rekao, možda ostaću još neko vreme, imam nekih pogođenih poslova i to sve treba odraditi. Pa ajde, kaže, dobro, a neki su govorili, jesi ti lud, gde ćeš tamo? Tamo su divljaci, ludaci, ovako, onako, razumeš. Šala je bila, interna šala je bila, znači, Valjevska, Šabačka čivija i Valjevska podvala. Znači, gde ćeš kod Valjevaca podvaljuju u tom fazonu. Ali kao, ajde, kad si navalio, idi. I onda, bukvalno, ono, onda su ljudi shvatili da sam ozbiljan, tek kada sam počeo stvarno da odbijam poslove. Ali iz početka prešli, ovde para treba, ne možda najamiš. Taman tačno da imaš ovoliku gomilu na stolu, ona ne staje dok trepneš. I ja kažem, neću, ne prihvatam ovaj posao, ne prihvatam onaj posao. Oni gledaju i kažu, ovaj puko skroz. Otišu udo se, kaže. I ja dolazim ovde i kao prvi fazon je bio ovde, pošto ja sam ipak došljak, jedno je Mira, moja žena što je ovde bila i kao dete i njeni su to preci. Ja kad sam došao kao po mom selu je se to zvalo Prizetko. Međutim, nekima kojima sam da kažem, ajde, ne zasmetao, nego onako nije bilo baš, voleli su da šale na tu temu, da se šale da sam uljez. I glavna je fora, ili imaš čizme, zato što kad smo počeli da radimo s kozama, da imamo koze, to je bilo kao poniženje. Koza je ovde poniženje, znači treba da imaš kravu simentalu, tuku 37 litara i zna se kod koje porodice krava daje najviše i sve to. Mislim, kao šta će vam koze i to je, znaš, samo štetočina, upropastit će sve. To je bila neka varijanta, ima i dosta njih koji je bravo, svaka ti čast, a interesantna stvar, ti koji su rekli bravo, svaka ti čast. Mi brojimo 5. godinu sad 23. avgusta. Došli su jednom u goste ili nijednom. E sad pogledajte vi ko je bolji prijatelj. Onaj koji vas hvali i koji vas kudi. Onaj koji vas kudi gura vas napred, a onaj koji vas hvali ne želi vam dobro. Moje neko iskustvo. A eto, opet to ostavljam drugima da procene.
I recimo interesantna stvar šta je se desilo ovdje kad smo došli, to sam zaboravio da pomenem. Mi smo ovdje zatekli džunglu jednu neopisivu, stvarno je bilo neverovatno. I imali smo lijane ko Tarzan što ima u džungli njegove. I mi smo to posekli sve to bilo suvo i samo kako smo počeli tu da boravimo i sve to, prvi put kad smo krčili to je sve bilo suvo i planirano je bilo se čupa. Međutim, sljedeći moment kad mi dolazimo i kad krećemo, mi dolazimo u proleće, sa proleće sve oživljava i prvo se probudila neka loza tu sa one druge strane kuće, to je bila neka vinjaga tu stara, Mirin je bio zadatak da iščupa to, međutim, Bog je to tako uredio da je to okrenuto, odloženo je čupanje i ona je pustila prvi, da kažem, zeleni listić i polako je to počelo da se razvija, posle su došli ovdje, ove sad gdje sedimo ovdje, ovom nekom, kako bi rekao, ne znam ni ja, posle tu ta loza se obnovila i onda mi šta ćemo, jedan Turčika Mića naš davao nam med i ajde da uzmemo košnice. I kad smo košnice uzeli, tad nam se svo voće preporodilo, jer su pčele oprašivale, znači to je ona jedna, da kažem, predlog da ko ima imanje neko staro, a da je zapušteno, tu je i oprašivanje zaostalo, oprašuje se i preko vetra, ali pčela je zakon. I da imaju svoj med bez, slobodno mogu da kažem, buđenja, može pčela da opstane, teško je, probao sam, da nisam probao ne bi znao i slobodno mogu da kažem da sam prvi put u životu probao med koji ima ukus meda, a ne liči na druge kopije. Svaka čast onom ko radi med kako treba da radi, jer je izuzetno teško, ja sam napravio početničku grešku pri pristupu tom samom, izazvao sam neki grabež, dugo sam ostavio košnice izložene prvi put, drugi put sam im ranije otvorio leta, ona tako oni kažu leta, sad ne znam da se tako zove baš tačno, uglavnom zahladnele su mi to novo leglo mi je zahladnelo i propalo je to sad, ali voće se oporavilo što je najvažnije i ne kažem da ću odustati od toga, ali za sad trenutno s ovim obavezama pčele će morati da pauziraju. Inače, ovo je jedno jako urbano selo. Jeste, u odnosu na mnoga sela je urbano, poprilično. Ne kao što je bilo ranije, jer mnogo je kuća ugašeno ovde, ja se sećam jer sam dolazila kao mala, a već imam 46 godina, bilo je dosta više kuća, znači bile su pune kuće, sad je dosta kuća ugašeno. Ali u odnosu na neka sela po Srbiji je urbanije. Do svake kuće skoro ima asfalt, imate gradsku vodu, Tako je, a naroda nema. nema. Nažalost. Kako dolazite do prve koze? Moja ideja je bila od davnih godina, već ja sam i kao devojka želela, negde sam imala želju da budem na selu, da se udam i da budem na selu. Jer sam ovde odrastala i jednostavno sam volela, iz kog razloga sam volela koze, to ne znam, ali mi je želja bila da imam kozu. Ona bi bila lepa, ona bi bila, ovca je nekako, s njom nemaš interakciju, ona je nekako glupa, recimo, a koza je pametnija životinja. I ona mi se sviđala, viđala sam i kod mnogih ljudi kod kojih sam išla u selo, pa sam imala interakciju s njima i to mi je bila želja da imam kozu. I prvu kozu smo eto tako kupili. Ajde da imamo kozu. Da imamo za sebe mleko, da imamo za sebe sir i tako je krenulo. Jedna po jedna? Jedna po jedna i sad ih imamo 28. Šta je u planu? Da se tu stane ili da se još ide dalje? Da se tu stane. Već smo se na početku, suprug i ja, dogovorili da nećemo da postanemo robovi. Jer kad se pređe neka određena cifra, već postaješ rob i već se to pretvara u farmu, već to počinje da bude komercijalnije. Jer ti potrebni su radnici, znači do nekih 30 komada možemo nas dvoje da opslužimo, posle 30 komada već to prelazi u komercijalu, a mi to nećemo. Mi hoćemo da to bude za nas, znači da imamo za sebe, da malo prodamo za neke naše prijatelje i to je to. Pa ja sam počela da pravimo te jedne koze, našla sam, nisam ništa znala, znači mami nikad u životu nisam niti pomuzla kozu, niti sam pravila sir. Znači počela sam onako po instinktu.
Pomuzla sam kozu, videla na internetu kako se pravi sir i tako je krenulo, napravili smo za sebe i videli da je to lepo. Onda smo našim prijateljima prvo dali da probaju, onima koji su dolazili kod nas u goste, pa su se oni oduševili, onda smo mi rešili da uzmemo još jednu kozu, pa još jednu, jer su počeli da traže. Ovi koji su probali su rekli svojim prijateljima, pa ovi svojim, i tako je počelo da se širi. I onda dolazi se do toga da se ide u Beograd, da se nosi. Dolazi se do toga da se ide u Beograd da se nosi. Da ja nemam od tih koza količinu koja se potražuje. Da li sad se dešava da imaš višak? Ne, nikad nemam višak. Uvek je manjak. A za ljude koji žele da probaju kozje proizvode, mogu potražiti na aplikaciji Povratak na selo. Znaš onog rođaka sa sela, što uvek ima sve najbolje i domaće? Sad ga imaš u aplikaciji Povratak na selo. Ovde se svi oglašavaju besplatno, mali proizvođači, nekretnine, poslovi, sve što vredi i sve što ljudi stvarno traže. Brzo, jasno, bez haosa i praznih priča. Aplikacija za Android i Apple, plus web verzija za one koji vole ozbiljan klik. Povratak na selo, kvalitet, poverenje i pravi ljudi. Sve na dlanu, jedan klik i znaš ko šta ima i kome šta treba. Ja sam ostavila posao u Beogradu, radila sam u jednoj firmi i ostavila sam ga, znači i to bi preporučila mladima, da bez straha ostavljaju ono što imaju u gradu, da se ne plaše da neće imati sigurnost. Ako će da rade, uvek će moći da zarade za osnovne stvari. I ja sam počela da pravim, pored toga što pravim kozji sir, običan i sa travkama raznim i sa začinima, oslikavam i torbe i pravim slavske setove, oslikavam po staklu. Eto, to je nešto čime se ja bavim dodatno i to mi je neko dodatno i finansijsko uporište. I eto, ali uvek ima dovoljno. Za sve samo zavisnosti od toga šta čovjek hoće. Kako je tekla obnova kuće? Ova kuća nije izgledala ovako kad ste vi došli. Pa šta se dešava? Ništa. Jedna situacija, više nije moglo da se živi dvostruki život. Ja sam radio u Brenovcu, imao sam puno radnika. U tom trenutku od 6 do 8 radnika je svakodnevno bilo. Krenula je korona, morao sam zbog nekih gradilišta da otpustim radnike, jer oni su dozvoljavali samo vakcinisani i tako. Ja sam se nekako provlačio i sa nekim tuđim radnicima i svašta nešto koji su imali te mogućnosti da uđu na gradilište. I dolazili ovde 2 puta nedeljno da radimo i sad nezgodno je živeti dvostruki život, tamo si majstor, preduzimač, ovde si domaćin i muž i jedna vrana ne može na 2 koca, kako Čika Ljuba kaže. I jedno veče ja se umorio više od te vožnje i toga opterećenja, sklopio mi tu neki krevet koji smo imali, dušek 80 cm, onaj širok, neki dečiji, onaj minijaturni, žena mi velika, ja takav kakav sam, na kant smo spavali, kasno legli, ja se ujutro probudio, ne znam, možda sa zorom 6, pola 7 i čujem ovce komšijske kako bleje, ja kažem, rekao, o Bože, rekao, to je to, a tako sam osetio neku milinu da ne znam da objasnim, a generalno mi vrata nismo imali na ovoj kući, slobodno može da se kaže, postojala su fizička vrata koja nisu dihtovala, a vrata na sobi gde smo spavali postavio sam rigips, pošto su nam komšije tad plašile sa tim puhovima i to kao, to je neka životinja koja hvata, mislim da ne kažem sad šta i kako, i ja sam to mislio da je to tako, stavim taj gips tablu i tako spavam. I onda mi tako išli samo vikendom da operemo stvari, da vidimo moju decu, da vidimo ženinu, pošto nam je ovo je drugi brak i meni i njoj. Obezbeđuj polako, nemaš vodu, imali smo taj bunar tu i onda kombinujemo, uradili struju, zadihtovali te prozore da može da se malo komotnije živi, beton dole, baci neki stari tepih, od moje sestre i zeta dobili tepih neki starinski, baci dole samo da bude koliko da je to. Ja sam nešto izbuđio, neke čunkove, neku peć smo kupili od komšije za neke smešne pare, bukvalno kao poklon nam je dao, neki novac bio dat, ali to je smešno koliko to vredi. I tako smo počeli da se grejemo u toj drugoj prostoriji, da imamo sobu, znači dođu nam komšije, sede na stolici, a nama tu spavaći krevet, znači taj dušek takav kakavi. Onda smo se malo progospodili pa smo kupili veliki onaj dupli dušek, onaj za
za spavaći, baš za onaj bračni krevet. I tako smo onda počeli da sređujemo drugu sobu, jednu i jedno po jedno. Onda žena kao svaka domaćica voli da ima kuhinju, pa kakva je takva je. Onda su krenuli pritisci, kad će kuhinja, kad će ovo, kad će ono, kuhinja je spremljena. Onda smo posle o kupatilu brinuli, nabavili smo bojler, to smo imali jednu interesantnu priču. Ispri nastavim ti sad. Ne znam na što misliš. Čuli ljudi šta smo mi uradili to sve, kako to, sad njima čudno to, ali im drago. I kaže, dođite kod nas, šta vam treba, samo recite i dobit ćete. I mi tako dobijemo od njih bojler, keramiku i šta smo još dobili? Sve za kupatilo. Pločice, lavabo, ogledalo, sve to što je nama trebalo. Dobili smo neke tuš kabine koje nismo mogli da iskoristimo, ali ovo nam je značilo. I to meni da vetar u leđa da krenem, jer ja sam batalio moj posao u Obrenovcu i po Beogradu, jer nije moglo se živi, a ovde sam tek došao, svi te preveravaju, nema para i tako neke stvari. I onda smo tako počeli, to je bio ono kao gas, kao vetar u leđa, imamo bojler, sad nam fali struja. I onda tu jednog majstora angažujemo da nam uradi struju i tako to i bude, uradi struju, imamo onda toplu vodu, onda napravimo kupatilo lepo kako treba i tako sve mic po mic. Naravno sve je dugo trajalo, ali koga šiša polako i sa ljubavlju. 23. augusta će biti 5 godina. 5 godina, da. Kako smo ovde baš. I onda tako, ajde napravimo tu spavaću sobu, pa da nam dođu deca, onda, na primjer, dođu moje 2 ćerke i spavaju s nama u sobi. Jer tu možeš malo da zagreješ koliko toliko, ono, kad krene vetar da duva, zavesa Ćarlija samo. Mislim, ako je napolju -9, u sobi ti je maksimum 9, znači ne možeš da nabiješ da je ne znam šta više. I tako smo polako, mic po mic i sad smo dogurali, sad je ozbiljna priča, totalno. Nema veze što tu ima i rada, ima i muke, znači kogod, na primjer, računa, kao na selu, vama je super, dosta je puta bilo kao, a njemu je lako, on je privatnik, ovo ono, to su, mislim, šuplje priče. Glavna je stvar da zemlja traži roba, životinje traže slugu, ko nema to u glavi kao polaznu tačku, da onda ne izlazi preko praga svoga i, na primjer, recimo iz stana, realno, jer bilo je, mi smo 5 godina ovde, a realno možda se kaže da 10 puta godišnje bi batalili sve. Ali to je takva ljubav, to je takva nagrada da te životinje što uzvraćaju tu ljubav. I onu radost koju mi doživimo svaki dan. Ja ne mogu, mislim, naravno da ne mogu pare to da kupi, da to ne može parama se plati. Ali prosto to je jedinstvena stvar da bi svakom poželeo u životu da ima tu muku. Eto. Zato što to ima neku vrednost. Jednostavno, znaš, kad napraviš nešto svoje, pa koliko god muke bilo tu, mnogo je slađe. Jednostavno ga sa guštom i koristiš i sve. Jeste li se pokajali? Ne. Nijednog jedinog trenutka. Joj, ljudi, znači, svakog bi prokleo na ovo, bez ikakvog problema, znači, da ovu muku imaju i da stvarno žive život, znači, kako pristoji jednom čoveku, jer je Bog stvorio ljude i nije čoveku dobro da ne radi, kao što mu nije dobro da živi sam. Zato je stvorio ženu, a dao mu je rad da nešto radi, dao mu je te talente i sve to. Meni je tako, tek kad sam došao na selo, ja sam onda mogao da sagledam stvar koliko u stvari Bog daje unapred, znači avansno tako reći. Ja recimo kad radim posao uzmem neki avans da bi mogao da funkcionišem. A nama je Bog avans dao do kraja života i nikad mu se nećemo moći odužiti. A nas poziva na jedno, da poštujemo bližnjeg svoga, jedni druge, da to ko je u veri, naravno, ja to sad pričam za one koji su u veri, ali bez Boga i bez vere ne može da se funkcioniše, sve ostalo je magla. Bio sam taj prvi koji je bio i najgori i naj kako ne treba da bude. A sad evo mogu da kažem, možda nisam ja neki sad domaćin ili to nešto, ali bar znam šta su vrednosti, jer kada sam bio kod babe na selu, recimo kad sam bio kod babe na selu, sve je bilo lako. I pocepana drva, i umešana gibanica, i pita, i slanina, i sve. Kad smo prošle godine držali svinje, ti čoveče tek vidiš onda koliko je to ozbiljan posao, ozbiljno odricanje svakodnevno.
Ne možeš da izađeš iz dvorišta da pređeš prag, a da bar sat i po dva nisi potrošio oko svih tih životinja. Ne pitate da li je crveno slovo. Kad pojedeš tu slaninu Jeste, i kad pojedeš sve ono što si napravio, to nema cenu, stvarno nema cenu. Zvuči kao fraza, ali uopšte nije fraza. Neverovatna je stvar. I mnogo više ceniš to što si uradio. Jer ti kad odeš u prodavnicu i kupiš je, tebi ništa nije kako treba. Uvek je još i uvek daj, nikad zadovoljan, nikad nije dosta. A ovo sa malo si zadovoljan, znaš šta si prošao i koliko je trebalo muke da do toga dođe. Kao i kod pravljenja sira, dok ja pomuzem kozu, dok sve, evo sad po ovim vrućinama, ti se i preznojiš i ona te ritne i prospe mleko. A gde su mušice, a gde je ovo, gde je ono, brate? Gde su kanapi, vezice koje preskačeš, palete, najloni, sačuvaj Bože vetrovi, kiše, uveče kad krene kiša ili vetar, ti se pitaš da li ti je odnelo 500 bala ili nije odnelo ništa. Pa onda iz nekog straha ustaješ noću, gledam da su svi kanapi zategnuti, pa pojačaj još jedan najlon, pa još jednu paletu. Pa onda sve to dođe do neke mere da ne može se krećeš, ono žena udara glavom, kud god prođe, ja niži od nje, meni žena je em više, em starija. I onda znači ona zapinje glavom da je godi, samo me ono psuje. A ja šta ću, meni to lako, imam nešto polovno, skrpim, idemo dalje, napravit ćemo. Sad smo, hvala Bogu, došli do štale, malo je možda i predimenzionisano, ali 13,5 sa 7,30 objekat je ozbiljna priča, drugo urađeno iz ljubavi, sve to slagano komad po komad. Znači, malo sam se i ja tu igrao, ja sam na tu stranu umetnik, žena mi je interesantan lik. Ona voli da crta, voli da pravi te torbe, voli da crta po staklu, svašta je se tu izdešavalo. Mi smo mogli da dođemo ovdje i da živimo, možda i mogu sve sobom susudim 80% bolje nego svi ovdje što žive. Jer ja privatno radim, mogu da uzmem dobre pare. Ona je radila tad u firmi jednoj u Beogradu, mogla da radi od kuće da ima još veću platu, da uzme više zaduženja. Ali ja je podržao da otkaz koga šiša, živećemo s ovim što ja zaradim. Na kraju kad sam vidio da je to propast, da ne mogu na dva koca da sedim kao što Čika Ljuba kaže za vranu, ja onda batalim te poslove u Obrenovcu, onda traži ovdje gdje ćeš, kako ćeš. Pa onda moraš polako, pa ljudi posjetljivi, pa ovako, pa onako. I onda smo došli tu, posle ispade i taj biznis sa tim sirom i to sve. Mira tu umetnik i po tom pitanju pravi te sa ovim začinima, te sa onim. Ja šta ću, ja pratim, ja sam ispočetka to sve probao. Probaj ovo, probaj ono i sve tako, pomozi koliko možeš. U jednom trenutku 22 koze muzemo, bilo ih je, ne znam ni ja koliko ih je bilo, više ne možeš ni da prebrojiš. Bile su i te neke ovce što su me nokautirale, nisu dale da se muzu. Imali smo i tu ideju da imamo ovčji sir, međutim to su barabe teške. Potpisujem. To nisu bile ovce za muž. Ma nisu bile. To nije bila sorta, to je ona Ile de France i nismo ni znali to. Čuli smo posle za te pirotske pramenke i svrljiške, pa one su za muža u stvari. Ali smo odustali od toga. Pa tako je to, eto, ajde, jedno se skoncentriši da budemo tu profi. Sad evo je prilika, ima tu i nekih jarića, sad imamo i neke genetike, prečistilo se to sve. Pa imaš neko voće, recimo prošle godine smo prodavali jabuke, jer ne ovo što nije prskano, prvenstveno što nije prskano. Druga stvar što je to išlo đubre od naših koza. A onda te kad dođeš na selo ti vidiš koliko je sve zatrovano i koliko je taj narod prevaren od tih seljaka, kako im se uvaljuje kroz koncentrat, kroz ovo, kroz ono. Tako da, kao što je narkoman među narodom u svetu, tako je i krava među kravama u tom životinskom carstvu. Znači, navuče se na koncentrat. I ti njoj daj normalnu hranu, ona neće ga pipi. I onda šta mi zapravo jedemo? Preko antibiotika, preko zaprašivanja, preko hormona. Znači jedna kokoška bi nosila svako jaje, ti njoj moraš da sipaš u vodu hormone. Pa onda, pošto ljudi boluju od velikog broja, onda treba da se da antibiotik, jer čim veliki broj, veliki problem i zaraza i bolest. I to nema kraja. I onda tako mi dođemo do kokoški. Pa patke, pa ćurke. I onda u jednom trenutku izlazimo Mira i ja na dvorište, ono čovječe opsada čitava, ne znaš gdje da se okreneš, vamo koze, vamo svinje, gile i kako se ovaj drugi beše zvano, mu se setim. Rile. Gile i rile, to ne znaš gdje ćeš na koju će stranu. Svi tebe gledaju. Kakvo letovanje, kakva svadba. Pa ako si ide na svadbu, jedan se povlači, ide kući da muze i da posluje sve to, a drugi uživa. I tako je to bilo. Znači, eto koliko more nismo vidjeli. Mislim, nema veze što nismo vidjeli more koga šiša, nego ne postoji odmor i crveno slovo. Znači, ne postoji.
Ako odeš Pa negdje, dobro, što to se je... životinja tiče, ne. Ali zato je to ljubav, zato je to radost, to nema pojma. Kako Ali je? kad prođe ta muka, onda jednostavno vidiš šta imaš. Kad ti vidiš da ti se Jedno je. rodi jare jedno, Da. primjer dajem, ili kad je kokoška ona ispilila ono pile, čoveče leži, mi otkrijemo, nema kokoški, šta je? Ona budala otišla u bagrenjak tamo i ušuškala se i sam čuješ piju, piju, piju. Miro, jesi čula? Kaže, nisam. Ona tamo otišla u bagrenjak. Znači, kako da kažem, prirodno idu svojom voljom. Dobro, naša je volja bila da budu sve u kokošincu, ali nas je prevarilo. Bilo je tu i lisica, bilo je i šakala. Strado je i patak i komšijski jaganjci, šta ti ja znam. Ali nema veze, mi smo ovdje super, ovo je urbano. 630 kuća, ovo celo selo. Ali recimo ovdje da ima neko da je došao na selo, nema. Evo mi od kad smo 5 godina ima tu jedna porodica gore u Brežđu koji su, da kažeš, mlađi 73. godište i kako bi, ne mogu da se setim ovo drugo. Pa stariji su od nas. Stariji su od nas. Ali oni su recimo došli sa parama i kad su došli, seljaci ih opelješili. Naprimjer. Jer oni, znaš, mislili su da mogu da uradi nešto s tim parama. Te pare kod našeg seljaka ne važe. Jer ti moraš njemu da dođeš na noge prvo. Da kažeš možeš li ti to. Pa onda tek da pitaš koliko košta. Pa ako se on smiluje, on će da ti uradi to. Tako da je to tako ovdje što se tiče našeg dela. Ali evo recimo sad je naišao auto koliko već niko nije prošao. Relativno smo dobro je strateški položaj dobar. Ali recimo svakom bi preporučio. Svakom, znači pogotovo ja sam vidio inostranstvo, Mira je isto vidjela inostranstvo, ja sam im nabrao nekih dana tamo, živeo sam, Mira isto. Da, ja sam živjela 10 godina. 10 godina, ja sam imao Nigeriju na 3 rate, imao sam Francusku, Nemačku, sve to, švrćko sam se po Italiji, po Sloveniji, šta ti ja znam, i Nemačkoj, to sam ja sve obišao, išao sam i do Holandije i sve to, ali brate, kad legneš ovdje i kad spavaš ti ujutro ne misliš šta ćeš da pojedeš, prvo to pod broj 1, ovi računi ovdje što treba da platiš su smešni, za neko ko recimo sad trenutno izdvaja u Obrenovcu 700 evra za nešto, kiriju ili u Beogradu već 1000, gdje možeš nekom da kažeš dobar dan, da se pitaš nekim na ulici. Na kraju krajeva zafali bala slame, ja odem kod komšije i to je kao i moje isto. Eto, ja sam to doživeo ovdje, mobu, posle, ja sam to slušao priče kao klinac za mobu i to sve. Ali ovdje sam prvi put uživao u tome da i ja radim kod nekog i da neko radi kod mene. Znaš šta je meni glavna fora bila? Zašto sam ja i voleo da pristanem za ovo i to sve? Zato što dosta ljudi budu nerealni, to možeš i da snimaš. Dosta ljudi budu nerealni kada su ove stvari u pitanju. Pa onda preporuče drugom med i mleko, a posle se naslađuju ako je se taj prevario pa pošao tim putem. Znači, glavna je stvar, niko nikada nikom ne treba da kaže bit će lako. I očekuj neočekivano, čini dobro, ne nadaj se dobro. A Bog zna meru i zna kako da ti uzvrati po tom pitanju. Mi smo ovdje doživjeli toliko nebrojano čuda da ja ne mogu da, sad kad bi trebao da kažem broj, nema šanse. Znači, dobili smo zamrzivač, dobili smo frižider. Na kakve načine smo mi to dobijali, samo Bog zna. Kako su 2 bandere stigle u naše dvorište, to samo Bog zna. Znači, ja sam čoveče išao da iznajmim prikolicu od čoveka koji iznajmljuje prikolice. I promašim kuću i uzmem tuđu prikolicu. I vozam je po Mionici, po Paštriću, tovarim na nju kao da sam je platio, kao da je moja. Znači čovjek luduje, nestala mu prikolica iz dvorišta, to traje sad već dugo, on ide po celom selu, gdje god neka prodavnica ima kamere, on snima, on gleda, vraća snimke unazad da vidi gdje je otišla prikolica. I ne može da nađe. Da bi u jednom trenutku nekom tamo palo na pamet da taj neki iz Zlatkovića iznajmljuje prikolice. I oni odu kod njega na vrata i kažu taka i taka stvar. I on da moj broj telefona i čovjek me zove, kaže vraćaj prikolicu, sad ću da zovem policiju. Kao čovječe, koja prikolica bre? Ja sam rekao, šta imam ja s tvojom prikolicom? Ama kaže, vraćaj moju prikolicu, još jednom ti kaže. Ja šta ću, ja natovaren, trči vamo iz tovara i sad više ne znam šta se dešava. Otkud to, šta, kako, ja dolazim, čovjek hoće me ubija, dolazim kod njega u dvorište, on mene spremio da ubije bre čovječe. Ja njemu kažem, dobro brate, ajde šta sad, to je dotle došlo. Pa znaš kako si smeo, kako si ono, ja ti kažem kako je bilo brate, ti sad kako hoćeš. Smiri se on nekako, posle aj kafa, aj rakija, ovo ono.
Poslije ja na izmirenje dođem drugi put da donesemo tu što smo u Rakovaču mi pravili. Pravili smo neku interesantnu u Rakovaču. Mira je bila tehnolog za to. Pošto je, znači ona je umetnik u svemu, ali baš u svemu, da nekad je ono malo i dosadna po tom pitanju, ali dobro šta da radim, to je tako sastavni deo života. Tako mi je prirodno. I tako, eto, svega je tu bilo, znači baš svega je bilo, ali evo kažem, znači da neku neprijatnost da smo ovdje doživjeli nismo. Znači iskren da budem nismo, to ne postoji ovdje kada odeš kod nekog da radiš, ideš na gozbu bukvalno. Znači ti radiš, nije to sporno i on te plati, ali ti si kao na slavi. Počevo od doručka, od jutra kafa, doručak, ručak, kolači, sve. Da, imaš šanse da odeš ako nisi jeo. Jeste. Ako ti treba pomoć, imaš kome da se obratiš, ne trebaju ti pare, znači ovdje još uvijek funkcioniše bez para. Mislim, normalno, novac je potreban za te neke stvari, zato što je to nametnuto sistem. Ali generalno ja sada treba nešto da pomerim, odem kod čoveka, ja njemu nešto uradim, on meni nešto uradi i evo mi smo sad ove godine dosta toga imali, na kraju ne mogu da kažem, i ova štala nije mogla da se sad napravi samo od sebe. Jesu tu financije bile u pitanju, ali da nisu bili ti ljudi koji su prišli meni da rade, kod mene da rade, pa ja posle kod njih, to bi koštalo i mnogo više i pitanje da li bi do sad bilo gotovo. I kad bi bilo gotovo. Tako da je to interesantna stvar. To je ostalo jedna vrsta mobe, u stvari usluga za uslugu. Što konkretno ovdje nije iskvareno. Znači ovdje te ne gleda sa onom varijantom, ja ću kod njega da idem da odradim to jer on meni treba, nego čovjek sam dođe i ponudi se. Mi smo imali tu situaciju, mi kad smo došli ovdje, čovječe ne znaš zašto se uvatiš, ne možeš da uđeš u dvorište od korova, od krša, od trnenja, od svega. Da nije bilo to komšije da pusta ovce i koliko toliko s makazama, da dođe i da malo nešto samo prokrči, koju bi ti motivaciju imao? Mi kad smo parkirali kola, prvo smo parkirali kod njih u dvorištu. Pa smo tek posle prosekli put. I ja, ne znajući budala, dođem i parkiram u dvorište, ovdje je rosa. Ja ujutru ne mogu da izađem s kolim. Haj komšija pali traktor i izvlačim. Sve je to tako bilo, znači bukvalno ono. A mi smo tad došli sa 2 auta. Mira je imala svoje auto, ja sam imao svoje auto. I onda su oba auta bila tamo. Posle ti dolaze gosti, ovi oni, pa se praspituju tamo, vamo. Bilo je raznih situacija. Neko kaže malo ste šašavi, ludi ste, nekom smo interesantni i tako, eto. Pa uglavnom je na početku bilo da smo ludi što se uopšte hvatamo u koštac sa takvim stvarima. Gdje ćete tako vidi... Jel ovdje te ubeđuju prvo da se ne isplati? Ispričaj za to, molim te. Nije isplativo. Ispričaj za to. Nemojte to, nije vam to ništa, nije za šta god da se uhvatiš, nije isplativo. I zato propada selo. Zato što je neko ubacio virus, ne isplati se. Da. Ama čovječe, ne treba da ti se isplati. Nama nije poenta bila da se isplati, nego da jednostavno imamo za sebe. Znači, kao što su živjeli naši stari. Ne moram ja ništa ni da prodam, niti bilo šta. Daj da imam za sebe, za svoju decu, jednostavno da imaš da pojedeš. Jer u gradu je postalo više sve... Maltene, sve je otrov. Pa otrov, bre, nema što. I ono što se pije, i ono što se jede, i ono što se oblači, sve je otrov. I onda to je naša ideja bila, međutim, u selu smo na to naišli. Pa nije vam to, pa kako to tako nije to isplativo, to je. Jer njih je već uhvatio taj talas tog materijalizma i da je sve bolje što je u gradu i sve je bolje što je moderno i sve je bolje kad se i prska i mora da se prska i mora da se... I što nemate televizor, pa kako bez televizora? Da, to je bilo. Pa onda sam jednom prilikom ja radio kod nekih ljudi, kaže, mogu da te pitam nešto, a da se ne naljutiš? Rekao, Jerko, sad šta će ja pitam, koje će pitanje da izvadi? Kaže on, jel tačno kaže da nemate televizor? Pa rekao, jeste, rekao, što to? Pa kaže, kako, brate? Pa kako, jel ti ne znaš šta se dešava u ovoj zemlji? Pa rekao, znam, imam internet i ako me nešto baš interesuje, pogledaj, ima to YouTube, ima to ovo, ima ono, drugo idem po kućama, priča s ljudima o komunikaciji, nismo mi otišli u neku izolaciju totalno. Pa kaže, dobro. I tako gledaju ovako sa čudom i ono. Onda kad dođu da nas, bilo je i da dođu kod nas pa da uđu, da se uvere da to stvarno nije. Bilo je svega. Da stvarno nemamo televizor. Ali interesantno je, da.
Ali interesantno isto šta smo ovdje doživjeli, to nismo nikad, to nije imalo šansu u gradu. Recimo kad je svinjokolj, ono, kad dođe varijanta, ona, kad se kolju svinje, ono, pred zimu, tad, a to pada baš pred post. Ili krene kad je post. Kreće kad je post, je tako? Da, 29. novembar je inače bilo. I sad mi postimo i kreće, brate, klanje, skičanje na sve strane, spašavaj se ko može. Znači, svinje kukaju. I sad šta se dešava? Nas zatrpavaju s mesom. Kuca neko na vrata, evo šnicla, evo šnicla, evo čvarci, evo mas. Mi sve to šta ćeš postiš i ono nema veze to. Nego aj stavi, razumeš, ono... I mi to tako stvarno bilo interesantno, mislim, tako smo mi imali, dolazila su i jaja. Recimo, neko slavi slavu, to sam se iznenadio baš, slavi slavu, hop, kuca na vrata sutradan, eto ti ga pečenje ili šta je bilo, da li je bilo posno pa riba ili šta ja znam. Da, ove komšije prve obavezno. Preslava isto, svadba, krštenje, venčanje, bilo šta da je. Nahrani se čovječe pola sela, ovdje spremaju ko da je zadnji dan. Jeste, ali ništa se ne baci, upravo zbog toga, to je naš narod je uvek spremao više. To je ono, kako beše ona izreka. Neka ima, dok ne osta ne bi dosta, da. Da je to. A što osta preosta, i kako ne mogu setim. Ne bi dosta dok ne osta. A što osta bi i dosta, kako ne mogu setim, ima neka fora. Ne znam za taj nastavak, ali uglavnom kad dođeš na slavu, oni ti ponesu, pošto na slavu uvek ide jedan iz kuće. A za ove druge se sprema. I to je ostalo i dan danas. Interesantno skroz, baš. Da poneseš kući ovima što nisu došli. To je i starina. To je meni mama pričala da je baba tako, to je bilo... Ja pamtim to spremanje, ali to se, mi smo išli u mesarce na preslave, na slave i to tamo Beljini, bio sam mali, znam za to da se vukljale su se kese uvek. Bilo je onih oblandi, onih specijalnih sa belim filom, što njih voli. Neće žena da ih pravi zato što je šećer, ne da mi da jednem šećer. Mislim, to, te veštačke, to joj, kad sam morao voće da jedem one lešnike, ono sve pravi mi, ono joj. Pa to je ono što je prirodna hrana. Pa bašto, kad smo se upetljali u bašto prvi put, Bože ti pomozi koja je robija. Ali stvarno lepo, ne mogu. Jeste, ono na početku i teško i sve to zahteva, što si rekao, zahteva. Ja budala nisam znao, čoveče, šta je paprika, šta ovo, kako izgleda lišće od paprike. Nisam znao, nemam pojma, znam papriku ovako. I ja upadnem, čoveče, trimerom i pokosim je svu papriku. Razlikuo sam paradajz, bila je paprika, bilo je paradajz. I ja čujem, vrišti nešto, šta vrišti daleko, sad ne mogu da dobacim zvuk, ne razumijem, ja prišao na pola kad sam ja video šta ona viče meni, ja pokosio papriku. Šta ću, pokosio sam, šta da radim. Zakačio sam bio neke krastavce, ali dobro, nema veze, paprika je nastradala totalno. Totalno sam, jer mi se nije razlikovala, bilo i ambrozije, jer ti kad ne prskaš baštu, kad ne čupkaš svaki dan, mislim, ko je još spao s pameti da čupka svaki dan, mislim, može, ali to je preterano. I drugo ovdje je tvrda zemlja, i ako počupaš koren do nečega izvališ i onu biljku koja je, bešava tvrda neka zemlja. Naša je Smolnica. Smolnica, tako nešto. Tako se zove. Ali opet rodna zemlja, kakvi nema, mi što imamo... Jeste, ima ono što rađa. Ceo svet ima rodnu zemlju, ne bavi se time. Ali kod nas je posebno interesantna stvar zato što smo mi prirodnjaci, čoveče. Mi smo postali koji, ti sad kad se vratiš sve unazad, nećeš naći ni jednog da je bio u fabrici robota da proizvodi što se ovo sad plasira danas. Znači čoveče bio je seljak, bio je nešto, nema veze, neka ga i Turčin tlačio 100 i 500 godina, ali on je imao jednu svinju za sebe štekovo negde u šumi, u nekom imao je negde svinjac. I sad prošle godine kad smo te moravke držali, čoveču, malo ne napravišmo farmi, moravke, koliko nam se to svidjelo. To čoveče svinja, bre, inteligentna, može naučiš novine da ti donese. Ja se iznenadio, ja i dresirao da jedan ide pored jedne noge, drugi s druge noge. Ja to izigrajem, malo onako zanimam se s njima, Mirane viče, gde si do sad? Pa šta je bilo? Pa daj vam. Ja ostanem po sat i po dva, ja se zaigram s njima. Ja ih zaboravim. Oni gic, ja gic, oni grog. Idu tako. Šta ćeš ti? Oni se kaljužaju, ja ih prskam crevom, oni se vrte tamo. Sa kozama su bili, tu sa kokoškama. To je bila ekipa, mislim, strava. I malo falilo da pokrenu to, međutim, Mira je bila moj glas razum i kaže, ej, nemoj da to pominjem. Polako, ne možemo sve. Nemoj da to pominjem. I onda smo tako tu zaustavili, povukli smo ručnu. Grdila je za kokoške, što nije ograđeno, zato što su kokoške dobre, ali preseru stazu. Direkt pred kuću. Ako li si ostavio vrata otvorena, ona ulazi u terasu i posere se na sred nečega. Znači, ako ti ne ugaziš u to, tu meseci, evo ti.
I onda su kokoške morale da idu, ćurke su letele ko orlovi ovuda, znači to je bilo, sad čuje Bože, kao da imamo aerodrom. Ćurka se popne na ogradu Zato što su to divlje, i kad poleti to su on, ne- kako domaće beše isto. ono, domaće baš, ali neka... Pa stara sorta. Stara sorta. Ćurki sposobne. Ne one nisu- tovljene, ne nisu one tovne, tovljenici nego- što rastu u džinovski. Ova ne može. Nego bre leteće bre, to ti poleti odavde 6-7 metara kad se spusti, ide ko orao bre. I ja sam ih likvidirao zato što jedna tela me uklune. Uzimali smo im jaja i ona je, brate, mene napala. I tako se zaletela na mene, ja sam se presekao, jer ima veliki kandži i kljun. Ja sam ono bukvalno sago se koliko god sam mogao do zemlje, onako da pa kao trčim, ali čučim i ona promaši me preko glave, rekao, zovi Milenu u srednji kraj. Milena, ćurke da nam kolješ. I tako smo prodali ćuretinu. I više ih nema. Neke smo prodali za dalje gajenje, a neke smo zaklali koje se nisu prodali. Jer ove svi hoće naučili ono džinovsko. Ja kako da objasnim sad da je to domaće, da to ima 3 kile, 2 kile i 800, 3,5 kile kad se uredi. A mi nećemo ništa, ne dajemo, daj, tu su Nema nam, koncentrat, nema ništa. čudili su nam se kad smo došli, mi kozama ne dajemo koncentrat. Niti smo davali, niti dajemo. I za to su nam rekli da smo ludi i da to tako ne može. Ne može to tako, ne može to A tako. to tako ne može. Pa mislim, na šta? I, međutim, mi nismo odustali od toga i nismo im nikad Kvalitet je davali koncentrat. kvalitet. I ostali smo na tome koliko god da, tako smo i kupovali koze, govorili su nam kako koze daju 5 litara mleka, naravno jesu davale kod njih jer su i oni Ma i to je davali pitanje, koncentrat. to je upitno, što bi je prodao onda je davao 5 litara mleka. Pa dobro, koza je zahtevna životinja Pa i znam. oni ne može se zadrži zatvorena, mislim, razboli se brzo. Može i čovjek na infuziji ko biljka, ali ne može dugo. Pa može. I onda je to neisplativo, kako oni kažu. Mislim, dobro, to je ostalo, koza je bila omražena životinja u vreme Tita. Uništavali su ih jer je koza životinja prehrani. koja prehranjuje, jedna koza prehranjuje cijelu porodicu. U odnosu na svoju veličinu ona daje 5 puta više mleka nego krava. Kad se pogleda realno. I to je ostalo u stvari ovde. I koji su benefiti od toga? To su nam, koza se smatrala ovde, baš u ovom kraju, to je mama rekla, sirotinjskom životinjom. Tad, jer to je navodno, jer je Tito rekao u to vreme, to samo sirotinja ima kozu. U stvari je prevario narod. Pa. Jeste, Pa pa jeste, jeste, ali- narod je bio prevaren. Jer to nije istina. Znači, mnogo daje više u odnosu na svoju veličinu, više mleka nego krava. I onda to utrkivanje, ko će imati I više, ko onda će je- imati kvalitetniji. Da, to je već uzelo maha. Takmiče. Ali eto, mi smo ostali smo pri tome da ne dajemo koncentrat i da ih puštamo tako kako jeste. Imaš to što najprirodnije imaš, jare moguće. treba da, dobro jare da je odgajiš, treba da ima minimum 7-8 meseci. Evo sada vidite Olgu, na primjer, ili Saru, ili Maru, ili Daru, na primjer. To su jarići koji su nabrali 3-4 meseca. Ali ako postoji šta zdravije od toga, ja sečem glavu, jer ona ne jede ništa od krša prvo pod broj 1, a drugo je non stop trčkara. I leti i zimi su puštene. Znači i leti i zimi. Primjer dajem ovi koji su, na primjer, ono za klanja dođu, treba da bude i 6 i 9 meseci da ima kilažu kako treba. A zato je meso puter, kad ga rasečeš to je divljač. Ono što lovci love srnu u divljini i uništavaju to što jeste, to možda im bude koza. I da budu pametni ljudi, da ne trče u lov, ja ne osuđujem ih, ali samo kažem da je budalaština po tom pitanju pod izgovorom da se kao zaštiti populacija. Alo, pa Bog je sve čoveče uredio, znači nemaš ti o čemu da se brineš, nego skup ludaka što ide kroz šumu prečicom do kafane. Mislim, to je jedna anegdota koju to tako kažu ljudi, ali stvarno je zaista tako. To je puškaranje, ovdje vi da vidite to, na primjer, da ja bi stvarno volio da pozovem neko ko dođe, ko hoće da dođe, slobodno nek dođe kad krene sezona i da sedi ovdje i da se čudi par nedelja da dolazi kad dođu lovci, kad se isate sa svih strana. I šta se prvo desi? Puškaranje na sve strane, pod broj 1. A drugo, 6 dana posle tih lovaca mi njihove kerove držimo ovdje. Jer to su kerovi koji prvo nisu dresirani, koji nisu tačni, bre čoveče. On ti dođe ker, bre, on se izgubi, ne zna se vrati, ne zna ništa. Da li ulovio jednu lisicu ili ne znam ti ni ja šta. Primjer dajem. Znači nema divljih svinja, to je dobro. Iz zabave. Znači oni to tako funkcionišu i okej, nije sporno. Fazana ima samo po asfaltu ih vidiš, ono što beže, da su pitomi, šta su, ne znam. Ali eto kažem opet, mislim, nek to bi trebalo se prepusti, drži brate kozu i imaj sebi jare kad treba i zakolji to i da, ako ćeš da jedeš, da obsluži svoju porodicu. A ti idi u mesaru ako hoćeš, ako nešto da radiš, idi u mesaru, pa kupi tamo, pa piti, pa se čudi što je iz Argentine. I odakle je sve stiglo.
I onda kao, znaš, uvozi se meso i ne znam ovo, ne znam ono. Pa uvozi se zato što niko Pa uvozi neće se, brate. svoje i svi hoće u grad. I bez veze, znači, mislim, realno. A da ima posla, ima, brate. A da se ne spava, pa toga tek ima. Ali šta ima veze? Vredno je. Nema tu šta. To, ja garantujem 1/1, znači, što se toga tiče, preporučio bi svako. Bez šale. Pa polako. I male su vjerojatnoće da čovjek može da zna unapred, da predvidi. To je tek filozofija. Ako misliš da možeš da predvidiš, nema šanse. Mislim, ja ne znam, to već mora da bude neko sa nekim onim IQ kako preko 100 i ne znam ni koji ti brojevi imaju, ali mora bude IQ, znaš koji, ali ne može se predviditi, ne može. Pa ne može. Mala vjerojatnoća. Ovakva jedna situacija ovdje, šta je bila interesantna kada smo počeli da dolazimo. Ima dole neka seoska vodenica i sad mi prolazimo tu reka Toplica i to sve i zagledamo, svraćamo, zakači se po neka umrlica, probamo mi na vrata, zaključano. I tako reč po reč, kad ono vodenica u funkciji. I tu jedan komšija Ljuba ima ključeve i ti sad ako hoćeš da meljaš što su ljudi imali, naši ovde meštani koji su ovde, imali su svoj red u vodenici. Pa sad ne znam, neko je mleo noću, neko je mleo danju i tu je se ponovo ponovila ona priča 7 kamenova, 300 drama, 120 grama, 24 sata, kako ne razumeš. A stvar je veoma prosta. Znači jedna porodica, recimo sad konkretno Milivojevići koji su ovde živeli, imaju od ujutro, od svitanja do mraka, imaju na ta 2 kamena da melju. Znači rade 2 kamena, neke vodenice imaju 3, neki imaju 7 kamenova. Znači to su radna kola u koje voda ide, ima kao leva koji smjerava reku i bije direktno voda na to radno kolo i vrti jedan kamen, drugi, treći kamen. I sad recimo, Milivojevići su dobili 1 kamen, jedan taj da se vrti, a ne znam, Lukići su dobili drugi kamen. Jedni melju na jednom kamenu, drugi na drugom, od ujutro do uveče. Sledeći imaju sledeće veče ili noću neko je mleo i noću, kako je ko imao zaduženje. I taj komšija napravi jednu interesantnu stvar, posebno što je obnovljena vodenica da možda funkcioniše, napravi jednu interesantnu stvar nedaleko odatle, kupi neko imanje i mic po mic to nastane, čoveče, neverovatna priča. Tu recimo se dešavaju i odlasci u penziju i neka krštenja i okupljanja. Tu je moja žena, kako, ti nisi njih upoznala prvi put iz Lajkovca, kako je bilo kad je Nada išla u penziju. Jedna njena rođaka išla u penziju i pozvala njih tamo i mi smo bili pozvani. I Miro svog brata, na primjer, brat, sestra, šta ti kako beše? Pa rođaci tu i... koleno. Da, ali uglavnom rođaci su i tu su došli i tako da sad vi ako hoće da pravi veselje, pravi dole kod vodenice, ima furune, ima sve što treba. Može da pravi... Ima bazen čak čovjek. Znači čovjek je skrenuo tok toplice i napravio, izbetonirao, jedan deo izbetonirao i napravio kao bazen i tu može da se ide na kupanje. Tu se ljudi kupaju. Sada odete se kupate, možete bez problema. Niko vas neće popreko pogledati. A žena njegova pravi, znaš kako cveće, napravi sve kao oaza. I tu imamo seosko to druženje, mislim svako može samo da se javi. Ima i tobogan za decu. Da, ima i za decu tobogan. Svako može se javi komšiji samo da najavi da nešto hoće da pravi, može dole da se pravi. Ako nije zauzet taj moment. Da li imate poruku za ljude koji su u gradu, razmišljaju da napuste grad i da odu na selo, a još to nisu uradili? Bez mnogo razmišljanja. Čovjek kad počne mnogo da razmišlja, on počne sebe da koči u tome. Jednostavno mora da se krene bez mnogo razmišljanja, samo da se dođe na selo. I da se kupi šta god. I šta ti Bog da. Šta ti Bog da i kreneš i jednostavno radiš. A ako krene da razmišlja, ja ne mogu ovo, treba će mi ovo, daj da sredim ovo, pa ću onda, ako krene da se odlaže, od toga nema ništa. Znači, samo bez mnogo razmišljanja neka krenu to. Neće biti lako, ali se isplati. Ko ima ideju da ode na selo, da ne odlaže, čim pre to bolje. Da sam slušao sebe, možda ne bi sad ovo danas snimali. A pošto sam poslušao ženu, jer ona rekla, ajde, ako ne odemo sad, nikad nećemo. Jer ja sam bio taj koji je voleo sve da uredi, da to bude cakum, pakum, pa onda kao da dođu. Međutim, ja nju poslušao i nisam se pokajao, tako da eto, glavna poruka je da će biti teško, biće. I ne možete nikada obezbediti sve uslove, mislim, hvala Bogu ako bi nekom dao uslove.
Ali onda pitanje je koja je cena, koliko ćete moći da uživate u tome i sve ostalo. Sa 10 prstiju što čovjek stvori, a naravno da budu muž i žena u to uključeni, jer to je jedna mnogo lepa stvar, plus ko ima decu. Ako je moguće i deca, da. Ko ima decu, a da nisu još krenula u predškolsko. A ne u prvi razred, nego u predškolsko. I nisu dali u obdanište. Da kreću sad. Kad dete počne da diše ovaj vazduh, drugačije će i da razmišlja. Ako ga zatruju s onim glupostima, nema ni od roditelja dece, ni od roditelja ništa, ni od dece nema ništa. Jer Bog je nama dao decu, a deca su Božija. I neće ni nama biti dobro, kao roditeljima posle koji će ta deca gledati. Ako ih nismo dobro naučili, vaspitali i postavili im taj bar kakav takav temelj. Dok dete ne uzme prašinu i blato u usta i ne zamaže se i ne ide po baricama, ono će biti na infuzijama, na pomadama, Pa evo ja prvi imam moje 2 ćerke, starija ćerka, alergija, drž ne daj, pumpice, čudesa, mlađa ćerka i ona isto od ovoga, od onoga. A eto, mi smo, da kažem, s neke strane kasno došli, a u stvari smo na vreme kad je došlo vreme. Prešli. Ne možemo mnogo da utičemo na taj način, ali evo, preko tebe smo napravili ovu opciju i gledajući te prethodne neke emisije i na tvoju inicijativu je ovo sve i nastalo i tako da eto, dobro je da postoje ljudi kao što si ti i uopšte svi koji ljudi koji rade to, da se to proširi, da se čuje, jer sigurno, na primjer, neću da emitiram, da nikakve reklamiram televizije, ali na ovoj globalnoj televiziji ne može da se čuje ništa pametno i retkost je i ako neko nešto pomene pametno, pitanje je ko gleda, jer onaj koji gleda televiziju sigurno ne razmišlja svojom glavom. To je moje nešto za sad. Da, i ne može se, čovjek je stvorenje Božije i stvorenje koje mora da živi u skladu sa prirodom. Ako ne živi u skladu sa prirodom, od njega nema ništa. To je to. 100%. Samo da kažem, ja sam nabrao 44 godine. Možda delujem starije, ali se osjećam kao da imam 12. I dalje bi se igrao u pesku. I tekako bi volio da imam decu i da sad s njima prolazim sve ono što sam trebao da prođem sa mojom decom, ali sam bio prevaren i išao sam u sve da zarađujem pare i tako sam ja napravio grešku, tako prave grešku mnogi. To nikom ne bi poželeo. Selo da, a robovanje gradu i ovima koji to iskorišćavaju ne. To je moja poruka za mlade. I tako eto. Mislim, za mlade ne, mladi su i oni koji su 60 godina, nije ni to strašno. Evo pa baba i deda su se vratili na selo, a toliko su godina bili u gradu, 40 i koliko godina su oni? 46. 46 godina su bili u gradu, pa eto tako ostarili, dopali jada da ih mi gledamo sad. Ali su se vratili na selo i verujem da i njih sad kad bi intervjuisali ne bi se pokazali. Oni se plaše kamere, pa nisu htjeli da izađu, deda pogotovo. Ali i oni sad ovo uživaju. A eto da kažem opet da nismo mi to krenuli, pre neki dan smo imali okupljanje. Eto ako Bog da sljedeće godine to pada na 12. jul, Petrovdan, ako Bog da pravimo kao igranku, ono što je bilo pre nekada davno, okupljanje, pa i za početak meštani, pa da se to prenese u neko drugo selo, u drugo mesto i da bude Bogom blagosloveno, ostalo sve. Radit ćemo na tome. Ovo ostalo je sve na nama. Ja bih se ovdje vama zahvalio na gostoprimstvu, na druženju, na ovom razgovoru. Hvala tebi što si odvojio vreme. Imali smo, da kažemo, nekih malo iskušenja. Bilo je kiše, bilo je lošeg vremena, odlagalo se, ali evo, kad je došlo vreme i ovo se desilo, tako da je to sve sve dođe u pravo vreme.